до поля, не можемо з тишу дрота нас не розвлачити. У крайнім случаю, ако приукнемо, чисто, ако приукнемо. Как приукнеш? Остаєш на нього, не вратишся до... Ей, там може ти не зараз. Ей, дулет не ставимо. Зразі хочу давати, чого ще кілька тут перчили. Так после того дулет, гледай з карці, болим те, ще да тройку. Ай, не концентрація, ей! Гора будемо пам'ятати, мав. Ей, не мав,
najpre promašili, potom se lopta odbila srećom ponovo do njih i pod košem jedan od Niških igrača postigao koš. Dakle, teška utakmica, 82 još 2 sekunde i 4 desetinke do kraja. Arbitri su odlično odsvirali ovaj meč, da vidimo kako će biti do kraja. 82-82. Time out, tražio je gostujući trener. Pirot ima loptu, 2 sekunde do kraja. Da li se nešto može da uradi za 2 sekunde? Lopta će biti sa centra ubačena u koš. Pirot ima 2 sekunde do kraja ovog meča. Filipović ili Miodrag Stojanović, njih dvojica, Balkan, neko od njih može da odluči. Ide Bojan Jovanović da ubaci loptu. Šta su dogovorili? Filipović da krene. Miodrag Stojanović, evo Filipovića. Nisu uspeli. Ništa, igra se produžetak. Lopta je bačena do Borka Đorđevića, ali nije uspeo. Gledat ćemo produžetak, 82-82. Pirot je sa 5 igrača odigrao ovaj meč. Đolnić je igrao i povredio se. Kako će biti u nastavku ovih 5 minuta, vidjet ćemo. Puni su penala i jedno. Više faula da kuroš da sviraš. Gledaj gulaj kad probiješ, gledaj skansi na stranu. Skansi se na ugao. I malo si na ugao, nije bitno. Čitamo je dalje. Malo si sicer, nije bitno, igra se dalje. Znači, bitno nam je, ljudi, bitno nam je da regulišemo svoj glas trojica. Imamo problem malo, gledaj, ekip. Srđanski, mogu da igraju špiku. Jasno, gledaj. Znači, mora malo se pojaviš, znači, mora malo da se sakupi. Drugi problem imamo, Borko. Kad ode lopta na stranu, tu staneš mnogo visoko. Mora spustiš, imaš igrača, ovamo ne vide ga. Znači, mora spustiš malo, će prebacu. Jasno, gledaj. Znači, vrati pažnju malo. Znači, kad